Come ada. Zaspat ti bok mater, to sam se presveti. Nikad ne idem. Aj! Ovo mora da drži. Ovo mora prijatelju da drži. Da će mu se kiru noge njeti. E to. Sad ga ne vidite. Nije kombijac ga. A snima i baci! A da se vidi. Daj se mi.